Došlo je vreme da prelistamo subotnju štampu, počinjemo od politike, kako je to red, jer je to najstariji list. Tako je. Dnevni na Balkanu. Tu je i ovaj kulturni dodatak subotom. A na naslovnoj strani Sever Kim i dalje pod katancem za srpsku robu. Šta imamo dalje? Nastavnica fizičkog svedočila o masakru u Ribnikaru. Zagrlila sam ih neposredno pre nego što su ubijene. Intervju za politiku dao je John Bolton, bivši ambasador Sjedinjenih Država u Ujedinjenim nacijama i savjetnik za nacionalnu bezbednost. On kaže, najneizvesniji izbori za predsjednika Amerike, imat ćemo tu temu i za 9 sati. Tako je. Vojnici Kim Jong-una spremaju se za oslobađanje Kurske oblasti. Pa i o tome ćemo kasno. Udarni prostor u večernjim novostima, poštovani gledalci, rekonstrukcija vlade, najmanje troje ministara, ide iz Nemanjine 11, naravno ne zna se koje, ali se kaže u obrazloženju, ranije su neki mislili da ih štite ambasadori, ali su na kraju otišli, kazao premijer. Putinova čestitka Vučiću, Srbi i Rusi, slušaj Ostojiću, Srbi i Rusi uvek rame uz rame protiv neprijatelja. Dalje, ponovo kolaps na Merdaru, srpska roba zarobljena u kamionima, naslov sličan politici, pao izvesni kriminalac Žoni, neka se pripremi i Zvicer, ajde to. A na zadnje, na posljednjoj strani, nažalost, Panter uprotio Zvezdu, ali ne ona životinja Panter, nego čuveni onaj igrač. Blic, naslovna strana, vođa Vračaraca, pao u Barceloni. Šta imamo još? Nastavnice, vidite kako sam lepa, to je ovo svedočenje nastavnice u Ribnikaru. Tihomir Stanić koji igra Ivo Andrića kaže, kao i Andrić, ja sam bio mnogo vezan za majku. I Nole i Rafa, posljednji čin, vjerovatno posljednja njihova. Puta već najavljuju posljednji, pa nikad. Pa kako? Idemo dalje. Ko kaže najavljuju? Pa kako kad Nadal više ne igra, ovo je posljednji put da će njih dvojica moći da igraju. Ko kaže, vidjet ćeš da će igrati ponovo, ajde. Idemo dalje, policijska, pa je neku egzibiciju ili tako dalje. Rekao čovjek da se povlači, ovo je posljednje što igra. Policijska akcija Ludi Johnny je glavni naslov u Kuriru. Bliski saradnik Radoja Zvicera pao u Španiji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pod naslovom Udari. Što je Srbija snažija, to su veći pritisci. Specijal Kurira povodom sutrašnjeg dana 20. oktobra 1944. Borba za Beograd na krilima Crvene armije Ostojiću i užasna realnost. To je vest koja nije dobra. Svaka sedma beba u Srbiji ima karijes. Naslovna strana Danasa. Završna reč Dragana Bjelogrlića na suđenju povodom one tuče sa Gagom Antonijevićem ili prebijanja Gagi Antonijevića u Niškom hotelu. Ambasador kaže, krivi me, proglasio i predsjednik države. Još jedan naslov, intervju Zoran Lutovac koji kaže, nisam umoran, kandidovat ću se ponovo za predsjednika Demokratske stranke i danas istražuje koliko košta ručak za četvoročnu porodicu u restoranu u gradovima Srbije, kaže, u kafanu samo sa debelim novčanikom. Dobro. Sledi Informer, ako se ne varam. Kaže Informer, sprema se haos neviđenih razmera. Kijev pravi nuklearnu bombu, Zelenski ili atomska, ili nas primite u NATO. Mnogo dobra, mnogo gadna pretnja. Ubijen vođa Hamasa, Izraelci kasapili, pazite, Izraelci kasapili Sinvara, tako se zove. Bolesno pod nadnaslov u Kuriru, dežurni hejteri iz tajkunskih medija žele veliko zlo. Naslov je, Šolakovci hoće da zapale Skupštinu i da Vučić umre. Imaćemo i tu temu, apropo litijumskog rata i tako dalje. Lažni lek, ovo je važna informacija, stručnjaci upozoravaju, lažni lek pod nazivom Ozempik, znači Ozempik, opasan po život. I evo, to je to. Ima i neka naša diva, ali o tome... Naslovna strana, Aloar, pao Johnny sa Vračara. Dobre, u pet novina glavni naslov.
Pa dobro, dugo se taj već juri. Dobro, dobro. Koliko je izvicer. Rejting opozicije na krajnjem minimumu. Prirodno je ocenjivati, ministre, kaže premijer Vučević, bliži se 1. novembar i zamena pneumatika, ajde da kažemo guma, hotel za gume, 1000 mesečno. Vidiš, u pravu je mala sam... Tragedija u Bezdanu kod Sombora, ubio sina, jedinca, pa sebe. I samo nas Turci šiju, dobar naslov. Srbi ništa ne jedu bez hleba. Ovde piše bez leba. Kako se lepo namestilo. Ti ohrani, a ja završam sa hranom. Pazi, skandal neviđenih razmena, to je udarni prostor u Srpskom telegrafu. Hrvati iz Merkatora truju Srbi. Koji je to razlog? Senzacionalistički, što bi vi komunisti rekli u ono vreme. Šok posle gledanja snimka masakra koji je počinio monstrum u Ribnikaru, razredna gledala kako deca umiru i nije ušla da pomogne. Vrlo interesantan naslov. Tu je i Johnny sa Vračara koji je uhapšen, Trumpa, o kome ćemo govoriti, kako reče Ostojić, taj će Johnny da peva, samo tako, svašta će da peva. Wall Street izabrao, Trump je pobednik. Malo smo odužili, idemo da najavimo. Pred summit BRICS-a u Kazanju, još jednu poruku srpskom rukovodstvu uputio je ruski predsednik povodom 8 decenija od oslobađanja Beograda. Vladimir Putin ocenjuje da su se Rusi i Srbi vekovima borili rame uz rame protiv zajedničkih neprijatelja. Priština zabranila oficiru za vezu Beograda da poseti Srbe u zatvoru u Podujevu. Srbija podržala pismo podrške generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija, koga je Izrael proglasio personom non grata, nepoželjnom osobom. Kao što smo rekli u ekskluzivnom intervju za K1, američki ambasador Christopher Hill poručuje da je Srbija na evropskom putu i da će joj Sjedinjene Američke Države na tom putu pomoći. Ovim i ostalim aktualnim temama iz zemlje i sveta u analizi štampe razgovaramo sa urednikom K1 infoportala Duškom Vukajlovićem i novinarom Večernjih novosti Draganom Vujčićem. Dobro jutro. Dobrodošli, drage kolege. Bolje vas našli. Bravo, Dule. Poštovanje, kako ste? Te si, Draganče, nisam te još to godine. Dobro, da pojedaš. Ne, lepo izgledam, bre, vidim da sam malo oslabio. Ostojić mi stanu za mene. Pa valjda, Bogu hvala. A čuješ kako kaže? Mršavo je lepo. Neće da ide na skrini. Nauči jedno, mršavo je lepo. Mršavo je lepo. Debelo nije. Dobro. E, sad, kaže Putin da smo se zajednički borili protiv zajedničkih neprijatelja. Pa imamo sutra temu. Rame uz rame. Znam šta hoćeš. Dakle, Vujke, po intervju koji je ambasador Hill dao našoj glavnoj urednici, Amerika nije zajednički neprijatelj, rekao bih ja. Pa to rekao bi ti. A ti? Pa neprijatelj nije, ali da je prijatelj nije ni prijatelj. Amerika nije neprijatelj. Kažem, Sjedinjene Američke Države prvo treba pomognu sebi. Dakle, pa onda nastavi da pomažu svetu. Videli smo kako pomažu. Od 99. preko 2003. pa do sada. Kako pomažu sada u Palestini, kako pomažu u Ukrajini. Dakle, mogao bi reći po reći da polemišem sa Hillom, ali on nije tu, pa ne bi. Bolje daj Dule, to on je politički korektor. Kaži Dule, jesi kačio taj intervju? Da, ravno, sirali smo, pa sad evo da prvo... Velika je čitanost bila. Pošto je u principu obično ljudi gledaju samo i hteli to ili ne da priznaju ljudi koji su na portalima, uvek se najviše čitaju neke teme i zabave i neke relaksiranije teme, a politika malo manje. Međutim, sinoć odmah posle tog intervjua, kad smo stavili deo intervjua na portal, odmah su ljudi krenuli da čitaju i da gledaju šta je to bilo. I verovatno i oni koji su gledali emisiju ili oni koji nisu su hteli da vide šta je Hill pričao. Ali sad bih se nadovezao na ovo što reče malo pre Dragan. Ima ona stara, kaže, gore biti američki
neprijatelj je biti američki prijatelj, tako da ne znate šta je gore za vas. Pa čini mi se ali, da je bolje biti neprijatelj. Ali je bolje biti, da kažem, bolje ovo što mi imamo. Sarađivati i sa Amerikom, i sa Rusijom, i sa Kinom, i sa svima koji pokušavaju da neke svoje interese nađu u Srbiji, ali naravno da Srbija pre svega tu gleda svoje interese. E sad ova Putinova čestitka juče baš je bila onako zanimljiva i tajminga i ta rečenica iz čestitke da smo mi bili uvek, ne sporim, često smo bili, možda ne uvek, rame uz rame, nije, bilo je situacija u istoriji, bilo je u istoriji situacija kad su nas Rusi ovdje na Balkanu uvlačili u neke ratove pa se povlačili. Ali to nisu oni krivi, nego uvek mi. Bilo je i kad smo mi njih pokušali da uvučemo, bilo je svega. Ali dobro, da ne idemo u istoriju, da gledamo šta nam je budućnost i... Nema Srbija u ovom ratu koji sad Rusija vodi šta da se stavlja na bilo koju stranu, upravo da radi ovo što radi sad i na tome da ostane. Osim na stranu Ukrajine. Ajmo, imamo dosta pitanja da vas postavimo, pa kraći odgovor. Vidi, Vujke, citiram sada ne Hila, nego našeg predsjednika Vučića. Nikad nije bio veći pritisak različitih spoljnih službi koje žele da skrenu put Srbije, ali put Srbije je jedini dobar put. Put ka Evropi. E sad, koji to kaže ovako Vučić? Otkrio je da su svi igrači različitih službi zapadnih i istočnih pritisnuti da ostvare rezultate koje spoljne službe od njih traže. Pa dobro, kažem, jeste ovo specifičan trenutak, dakle, ovo je trenutak kada je jako teško ne ući u Europu. Ja sam, ti znaš moj stav, dakle, Europa će morati dosta toga da otvori, dosta poglavlja da bi mogli da uđemo kod njih. Tako da Evropa se nalazi u svom labirintu koji su sami napravili. Pričamo o nama, pusti Evropu. Pa gledajte, mi se pričamo o nama, pokušavaš... Jel to hoćeš da... Jel ovako znači, neki sa zapada hoće da nas odvrate od puta ka Evropi? Ili neki sa istoka? Ne, neće da... Ne, oni pokušavaju da nas uvuku u Evropu, da. Oni pokušavaju po svaku cenu da nas uvuku u Evropu, ali gledajte... Ali Vučić kaže, neko hoće da nas odvrati od toga. Onda sam to verovatno ja. Verovatno sam to ja i usmeći meni. Ti nisi tajna služba. Aha, nisam, kako nisam. Dobro. Pa ja sam i teoretičar zavere i tajna služba. Gledajte. Pa mi smo, nalazimo se specifičnom trenutku u Evropi, u svetu, u doba kada se mnoge politike i mnoge ideologije praktično lome, nestaju. Kada je ceo svet u stvari svestan da ovako više ne može i da se mora napraviti neki novi međunarodni poredak na način sa nečim što se zove međunarodna pravda, što se zove nešto što bi se zvao bio opšti međunarodni zakon. Imamo zemlje desperadose u Ujedinjenim nacijama, to je ovih 30 zemalja Atlantskog bloka, dakle apsolutni desperadosi, outlaw, ljudi koji su van zakona, koji nameću zakone pravila. Tu je Evropa, tu je Ursula von der Leyen koja dolazi u Beograd sada. Tu su ovi ljudi koji pokušavaju da... Tu je i Hill koji kaže Srbija nije neutralna jer hoće u Evropu. Pa gledajte, to što nije neutralna, mislim, gospodin Hill vrlo dobro zna šta je on lično radi ovdje, tako da on je bivši ambasador, doći će novi vrlo brzo. Tako da i on na kraju svoje političke karijere i kažem, taj odlazak, njegov odlazak odavde, ne znam, mi ga nećemo pamtiti po dobrom, to je svakako, to je sigurno, od susreta sa, ne znam, sa albanskim separatistima u Juniku, do koordinacije puča 5. oktobra. Puno sa čarapama, misliš? Da. Pa ne, gledajte, mislim, mi ga zaista ne možemo pamtiti kao nekoga ko je došao kao čovjek dobre volje i kao diplomata, nego pre svega agent, dakle, on je taj agent, ove strane zemlje. On je ambasador. Ne, pa ambasador. Ovo je da zastupa interese svoje zemlje, valjda. Pa jeste, ali pre toga je došao da praktično terorističku organizaciju koja se tada zvala OVK da je abolira i da je on promoviše u oslobodilačku vojsku. Dobro, Holbrook je tu bio glavni, on je bio pored njega. Pa dobro, 4 čarape su bile, toliko smo videli, da. Dobro, ajmo, Duško, koliko na ovom putu Srbije taj put otežava situacije na Kosovo i Metohiji. Taj put Srbije. O kome govori predsjednik Vučić? Situacija na Kosovo otežava put Srbije ka Evropi. Tako je. U Evropsku uniju. Mislim da situacija na Kosovu prvo otežava put Kosova ka Evropi.
Pa ne bih ja razdvajao Kosovo, ne bih ja razdvajao Kosovo od Srbije, ali mislim da je, da je osnovni uslov ovih koji hoće od tih partnera iz Evropske unije da Srbija uopšte priđe i uđe u Evropsku uniju, da uđe bez Kosova. I to je suština. Primili bi oni davno možda Srbiju, da je bilo nekih drugačijih ovde odluka i da recimo da smo se mi odrekli Kosova još 2000. ili 99. skroz, pa možda bi to malo ubrzalo navodno naš put u Evropsku uniju. Vidimo da su neke zemlje u Evropsku uniju primljene, a nisu ispunjavale ni jedan kriterijum od ovih pravnih, ekonomskih da kažem, zašto, i ostalih. Zašto nas, samo iz zašto i nas tako ne primite? Zašto i nas što nisu primili? Što oni insistirate na tom 23 i 24 poglavlju? Pa, upravo ovo što kažeš, mislim da upravo zbog Kosova. Možda neko ne želi to Kosovo ali u Evropskoj uniji. Ali mi Kosovo, ili želi, ali mi sad Kosovo to je... ima odvojeni pregovarački proces. Prema tome, da bi ušli s Kosovo, morali bi da u isto vreme završili. Vidjet ćemo da li ćemo mi uopšte ući i kad ćemo ući. Mi treba da budemo na tom putu, treba da pregovaramo, da razgovaramo, da usklađujemo kod nas naše zakone i standarde sa standardima Evropske unije, ali šta će biti sa Evropskom unijom? Vidjet ćemo šta će se desiti u narednih godinu, dve dana. Evo, vidimo sad da Moldavija, mislim da ima sad za vikend ili kad referendum o ulasku u Evropsku uniju, i zamislite sada recimo da Moldavija uđe pre Srbije, koja ni po čemu ne može, da, ako se gledaju neki standardi, ali imaju i oni svoje probleme tamo. Tako da, mnogo je, postavio si malo pre Draganu pitanje u vezi ovih službi po Beogradu koje je pomenuo predsjednik. Pa. I pa, nije, kome je u interesu? Nije u interesu, nije u interesu, evo, možemo da kažeš šta nije jasno, ali ti hoćeš da kažeš, i kad si pitao malo pred Dragana, pretpostavljam da gađaš na neke sa istoka, pa neka, koji pokušavaju da spreče ulazak. I zapadni i istočni. Da, ali ja se potpuno slažem, ovde jednako. Šta onda oni koji, oni, oni, kaže oni koji nam, da nastavimo tim. Oni koji nam javno šalju poruke kako smo dobro došli, kako su nam oni veliki prijatelji, kako je naše mesto tamo gde jeste, i oni te kako ovde rovare da nas šta, da nas što pre uvuku ili da nas... Da nas što više uspore. Ali to, ali i oni radi upravo što je ambasador radio ovde. Ambasador samo sprovodi politiku svoje zemlje i svoje administracije. Nije on ništa radio na svoju ruku, ja sam sasvim siguran. Malo šta je mogao da radi na svoju ruku. Jasno bi bilo šta bi te... Ja bi šta bi... Šta istočne službe rade, odnosno ruske. Nego nije mi jasno ove zapadne. Jel one hoće da nas što pre uvuku tamo, kao što ti kažeš, ili da nas zakoče, kao što ti kažeš. Tu mi nije baš nešto jasno. Mislim da su u ovom trenutku možda grešim, ali da i istočne i zapadne službe imaju interes da nekog statusa quo. Da bi oni mogli svoje interese da ostvaraju. Znači, ovako kako je. Ali možda grešim. Ovako kako je. Ovako kako je. Ko je na vlasti, litijum, sve to tako. Ne, ko je na vlasti, mislim, ja... Status quo, šta je status quo? Ovako. Na stranu što je sad na vlasti Aleksandar Vučić, koji je, moramo da priznamo da nismo imali u poslednjih nekoliko decenija takvog lidera, šta god mislili o njemu. Ali njima ne odgovara jak lider. Ne odgovara im jaka zemlja. Pa jaka imaju, politika. Ali imaju jako lider. Pa imaju. I to jeste problem. Pa samo jak lider može da sprovodi politiku. E, ali koju to... god. Pa, može neko da, kao imamo mi zemlje u okruženju gde vi idete po politiku, gde premijer sedi za večerom, pa ide u ambasadu da pita šta da kaže sagovornicima i šta da uradi. Ali te zemlje nemaju jaki lidere. Da, o to ne pričam. One sad imaju slabe. Ali ovim službama nije u interesu ni u bilo kojoj susednoj zemlji, ni u Srbiji da imate jakog lidera i stabilnu vladu. Dakle, nije u interesu da imaju Kurtija na Kosovu. Malo sad ulazite, Zorane, u filozofiju. Ne bih ja ulazio na Kosovu. Čekaj, je li Kurti jak lider ili nije? Aj, kaži mi. Pa neka mu odgovori von der Leyenama. A ti, deš, ne da mu odgovori. Rekao si 23. ja mislim ili 25. Zamisli sa Racin kako se sad ne može da spava što ga je sad isprdivo sa ovim ugovorom. Koja je jedva dobila mandat novi u, ako se ne vreme, Evropskoj komisiji. Nije jedva dobila mandat. Ona je dobila mandat, ali će ga vrlo brzo izgubiti. Ali sad će ga da ga izgubi, priča se. Jel se nadate ili... Koliko ona može da natera konačno Prištinu da ispuni sve ovo? Pa koliko može, ako može, kad imaju jako lidera. A kako može da natera Vučića da uvede sankcije? Ko može da kontroliše merdare? Znaš ti šta je to?
Ljudi, ovaj, oni se naravno s nama izrugljuju. Da, vidim, sad su gužve. Oni su, ne, ovo je više izrugljivanje. Sve ono što je Kurti obično ne dešava. To je izrugljivanje sa Evropom, sa Racinom i ovaj, on to jednostavno može da radi. Ono, ga je naterao da otvori merdare. Da. I da stoje kamioni 15 dana. Pa dok ne stigne skener, koliko sam razumeo. Pa to je otvoreno samo ovo što je u Berlinskom. Možemo da se žalimo, ovo je jako tužno i kažem, ovo je ponižavanje Evrope. Govori o Evropi, govori o Zaracinu, govori o Šolcu, govori o tim liderima koji navodno imaju svoje interese, Nemačka ima svoje interese na Kosovu, ima. Ja moram da te posjetim da je Nemačka bila zemlja koja je privatizovala srpska državna preduzeća na Kosovu, trojica Nemaca su bili kada je 200 srpskih preduzeća prodato mimo bilo kakvog zakona, mimo rezolucija 244. Moram da te podsjetim da u to vrijeme da su nemački generali bili na Kosmetu i šta se dogodilo? Američki Hillovi su dobili spomenik. To je odgovor. Dobro. I Albright, Hill nije ovaj, da se mi bavimo nemačkim interesima u Srbiji. Pa, rekao bih da je litijum jedan ako vi mislite da su različiti ovaj, iz jednog dela Srbije interesi sa drugim delom ovaj, Srbije, da su različiti, ne, nisu. Dakle, Nemačka ima tu politiku, jednostavno, to je njihova strateška politika. E sada, od te strateške politike, od Bismarkove strateške politike, oni imaju samo kroz istoriju, imaju trenutke kada su moćni da je ostvare i kada nisu moćni da je ostvare. Ono što je dobro kod Nemaca, što ja cenim i poštujem, to je to što su uvijek spremni da plate ratne reparacije, što su uvijek spremni da plate što su dužni, recimo na Kosovu i Metohiju 200 srpskih preduzeća. Ovaj, tako da ćemo najvjerovatnije ovaj, u nekom skorom periodu imati i to kao deo državne politike, molim vas, pošto ste to uradili, mimo rezolucije 244, hajde sad i da platite. Pa, imaćemo to kao politiku. Ne. Što? Naravno ćemo to kao politiku. Kosovske vlasti su inače stavile ponovno na dnevni red, bar opštinske pitanje te imovine i tako dalje. Ne, ovo, to je drugi nivo, to je drugi nivo, to je drugi nivo, to je lokalni nivo, ja govorim o onome što se dogodilo kada su državna preduzeća Srbije koja nisu bila privatizovana 200, privatizovano na osnovu odluka i pod vodstvom visokih predstavnika koji su dolazili iz Nemačke. Ujedinjenih nacija, visoki predstavnici Ujedinjenih nacija su izvršili privatizaciju, UNMIK je bio zadužen za to. UNMIK nije mogao biti zadužen za to, jer da ne postoji rezolucija 1244. UNMIK je doneo odluke nelegalne i nelegitimne. Ali niko ne postoji tu rezoluciju ni u kom pogledu. Nažalost. Vi se sjećate da su privatizacija kosovske imovine bila i u našim gospodama. Nisam ja pobrkao ništa, nego vi brkate međunarodno pravo i međunarodno pravo. Dakle, šefica, sadašnja šefica UNMIK-a, koja nema ona ovlašćenja kakva je imala dok je Kosovo bio protektorat Ujedinjenih nacija, je sada u Beogradu. I krajem oktobra 30. ona podnosi izveštaj u Ujedinjenim nacijama. Došla je ovde verovatno da upozna naše vlasti šta će biti u tom izveštaju. E sad, šta može u tom izveštaju da bude? Kaže kako se zove, ima čudno prezime. Zijade se preziva. Da, iz Libana je. Primio je, vidim, Vučević i ko još? Da. Šta može u tom izveštaju da bude? I Petković ovaj iz kancelarije, izvin. Ovaj, baš. Da. Taj. Petar Petković. Kako to čoveče kažeš za državnog funkcionera? Državni funkcioner svaka čast. Ja se nadam da će u tom izveštaju... Stalno odbije da dođe kod nas u emisiju, zato sam ljud. Hajmo dalje. Pa ne, prozivaj ljude, bre. Pa mora, prozivam, kako ne. Pa nisi ti na RTS-u, Miloševiću, da možeš prozivaš koga hoćeš. Čuješ, čovjek. Halo. Čuješ, čuješ. Pusti i onda dođe televizija. Izvoli, Duško. Ne, meni je sad jasno zašto Petković neće da dođe ako ovako. Pa da, bre, vređi ako druge kolege s drugih televizija, svađa se, koristi... Ja samo iznosim činjenice. Ovaj sto da se raspravlja. Iznosim činjenice koje gledalci vole da čuju. Ama niko te nije pitao za te činjenice. Kaži mi, hoće biti oko imovine, hoće biti oko robe, hoće biti oko ovih uhapšenih koji su u pritvoru. Koji ne može ni onaj naš oficir za vezu. I ne samo oko njih. Na Kosovu svakodnevno imamo i hapšenja, i maltretiranja, i upadanja. Odsjetimo se prošle godine, od upadanja bukvalno u obdaništa, škole, ambulante. Ljudi dole ne mogu da kupe lekove, ne mogu da kupe hranu. Evo sad opominjem, otvoreno je, zašto je otvoreno
što kaže Dragan, 15 dana sve kamione otvorene, samo da bi se slikalo i reklo da je nešto otvoreno pred berlinski proces, da kao, evo, Priština je napravila problem, ajde sad ćemo malo da ih pohvalimo, oni su rešili problem koji su sami napravili i ništa rešili nisu. Ne, mi 24 sad kad se bude srede kontakt grupe, verovato trebamo i mi neki korak da napravimo, znaš, u tom smjeru. Što... Ali... Pa sreću se ponovo 24. ovaj, pregovaračke delegacije, pa bi Srbija sada neki znak dobre volje morala, recimo, da tebe stave za uradnika Kohaditora, ili tako? U to bi voleo da vidim. Ima Kohaditora. Pa ne bi imali bolje. Ne bi imali bolje, znaš. Negde iz Drenice se ja... Da. Ja mislim... Pored bi priprio teke, Adem Jašari. Ne znam da li im je uređivačka politika globalistička ili antiglobalistička. Da ne pratiš ko? Ne pratim, ne znam, stvarno. Da li, na primjer... Ne, teroristička je Zorane, tu bi se znaš. Da li za rusku agresiju zovu specijalna vojna operacija ili agresija? Ne, Zorane, kako se zove. Ne znam za to. Tako da ne bi mogo da prihvatim. Čemu Zoran o Rusima stalno? Pa ne znam šta je uređivačka politika, razumeš? To je jade više i Bogu i dajmo Srbiju da pustimo i Rusiju i Ukrajinu i nek oni vode svoje ratove. Imam goste koji često dođu i izbjegavaju da pričaju o Srbiji, samo hoće da pričaju o Zapadu. Ili o Istoku. O zlom Zapadu i dobrom Istoku. A i obrnuto. Obrnuto, ali... Ime izbjegavaju da pričaju o Srbiji. Ja bi pričao o zlim Srbima, ne gledajte mi šansu. O Srbiji? Ma ne o Srbima. Ne, ajde pričamo o Srbiji. Ajde pričamo o zloj Srbiji, stvarno smo zaslužili. Ima jedna nova est, hoću da mi komentarišete ti i Ostojić. Kaže, preminuo čuveni izraelski istoričar Jehuda Bauer. Znaš ko je Jehuda Bauer, Ostojić? Dobro, i? Svakako nije Međunarodni sud pravde. Vrlo važan čovjek. Umre u 99. godini čovjek koji je negirao postojanje genocida u Srebrenici. I pošto je sad on umrao, sad će biti genocid. Koji je rekao, inače, da je to samo bio susret, odnosno sukob dve zaraćene strane. I navuku na sebe veliku mržnju. A zaraćene strane su... Da kažem ja ko je bio. Da kažemo, on ne zna. Ne, pa... To se sramotno. Prati mediji. Znači, Kosovo online je uspelo da ga intervjuiše pre šest meseci. Ajde, idemo na bliski istok. Nećemo o Srbiji da pričamo. Ne, pre šest meseci je čovjek dao za Kosovo online. To hoću joj kažem da pohvalim kolege moje iz Kosovo online. Oni su napravili dokumentarni film. Bio je tu. Jeste. Ti gledaš Kohaditora, šta ti radi? Kosovo online na televiziji bio. Nego nije stigo jedan da ode... Ne, bio je deo dokumentarnog filma, a radili u produkciji Kosovo online. Nije stigo da ode kod onog Hadži Fejzovića. Upravo je taj, da je bio to sukob zaraćenih strana. Znaš po čemu se to vidi da je bio sukob zaraćenih strana? Po zločinu, ja? Ne, po tome ko je potpisao mir sa predstavnikom Bosne i Hercegovine. Ajde, nemoj mi priča šest znašnih čovjeka. Sa Alijom Izetbegovićem mir je potpisao predsjednik susedne države i predsjednik federalne jedinice susedne države. Iz čega se da zaključiti da je to bio međunarodni sukob? Dobro, Ostojiću, tri države, međunarodno priznate. Hoćemo što više da kažemo. Idemo Bliski istok, Izrael, Hamas, ubistvo ovoga. Kažu svi ove, ubili ovoga vođu Hamasa, jeste i kažu da je on, pa ajde sad, posle ćemo o Srbiji. Kako zove, čudno neko sajma. Da je on bio prepreka puštanju talaca. Odnosno nekom dogovoru, pošto ima ovi, kažu, taoci, prvo da se puste pa mir. A ovi kažu mir, pa kažu taoci će se... Jahja Sinvar se zove. Koliko je već prošlo vremena kako su te taoci zatočeni? Pa godinu i nešto dana. Godinu i skoro mesec dana. Nije mesec, 10-15 dana. I zar zaista taj jedan čovjek je mogao da odluči? Možda jeste. Pa dobro, ali on je šef, ali... Slušali ga valjda. Kao što slušaju ovog lidera malo pre kog si pomenuo. Ništa on ne odlučuje, sam opet bez nekih sa strane koji... Duško, ti radiš na portalu, izvinite, neki dan. Veruješ li u ovaj snimak koji pokazuje ubistvo samoga, sam čin ubistva ovoga? Kaže, on maše štapom na dron. Evo ga, ali nije ceo, dakle jeste, autentičan je snimak, dakle on je izašao iz jedne ruševine, njih trojica, dvojica su, on je ranjen tu. Njegovi telohranitelji su otišli u jednu zgradu, on se popeo u drugu, kada su Izraelci ušli, on je bacio dve bombe, jedna eksplodirala, druga nije, ovo je sad snimak drona gde oni puštaju dron i posle ga pogađa tenkovska granata. Dakle, on je poginuo u borbi i on će biti njima svetac. Znači, oni samo napravili panteon novih mučenika i ovo što su radili sada, znači opet su pucali sebi u nogu.
Ja ne znam pa zašto pustili. Pa ucirali ga Amerikanci, kažu. Pa tako? Da, ali on se prema Amerikancima i prema Izraelcima, on se krio zajedno zagrljen sa tim taocima u nekoj rupi. Ne, on se borio sa njima. Da, on da, se borio sa njima, kao što vidite, na kraju štapom. Dakle, opet jedan pucanj u nogu zapada i sa ovim snimkom. Kaže, napravili su panteon mučenika sa, bravo, i sa ovim, i sa Asarokom, i sa onim Hanijevom, 31. jula. Ne komentariši. Idemo dalje. Radi su ljudi svoj posao, šta ti je? Nego on je, nije baš pretek, on je u početkom avgusta izabran za vođu kad su... Nije dugo potrajao i neće ni neko sljedeći, mislim, Izraelci vode taj rat kako vode, ali što kaže, da li Dragan Mopar rekao, oni su samo stvorili novog mučenika. Idola, mučenika, za neke, za hiljade ovih mladih i Palestinaca, Arapa, svih koji to sad gledaju, koji žele da umru isto tako u borbi sa Izraelom. Gospode, ima tu jedna priča koja je ružna, ali na taj način su se obračunali sa onim Nazarećaninom, kako se zvao, pred 2000 i nešto godina. Mislim, to je jedna politika Izraela koja ne vodi ničem dobrom, ne Izraelu dobrom, kompletnom jevrajskom narodu, oni zaista moraju da razmisle šta rade sa ovim, oni moraju da razmisle ovo što gledamo mi. Dakle, ovo što gledamo svaki dan, ovo sad što se dolaze severu Gaze, to je Kamp Džabalija, 400.000 ljudi, ovi masakri u bolnici. Gospodo, to će se odraziti u celom svetu, dakle, nešto, ne govorimo o politici trenutno zarobljenom Savetu bezbednosti, ja vam govorim o nečemu što se zove, nazovimo ga duhovni ustanak među ljudima. Dakle, moralno gađenje prema ljudima koji ovo rade. Ja govorim, što se događa, mi smo fleka na svemu tome. Govorim o Sjedinjenim Američkim Državama, govorim o Britaniji, govorim o Nemačkom, govorim svugde. Ove odluke, recimo Nemaca, da pošalju novo oružje Izraelu, ili ovo što već druga baterija tada dolazi, treba da dođe u Izrael, vrlo dobro i vrlo... To su one rakete. To su rakete, da. Znači, ovi su dobili jedan, to je šest lansera, sad dobro i drugi, Amerikanci imaju sedam. Oni se spremaju za novi rat sa Iranom, znači dva lansera. E pa to sam teo da... Pa spremaju se za rat sa Iranom i to je sljedeće. I to će se vjerojatno i dogoditi do izboru u Americi, jer vidite i sami kako je ratno ludilo. E sad, ako zaoštri Izrael odgovori Iranu, sad Biden kaže ne smete nuklearna postrojenja, ovo ono, ali ako dođe do toga, kome ide u prilog to? Bidenu ili Trumpu? Ovome Kamali Harris ili Trumpu? Da li Netanjahu navija za Trumpa? Ako se sjetimo da je Trump, ja mislim, jedini američki predsjednik koji je pokušao da postigne neki mir na Bliskom istoku. Pre koliko, 3-4 godine, kad je bio i naš predsjednik u Vašingtonu. Tako što je ubio Sulejmanija. Na tomu jedino ubistvo. Inače, ali je uspio da na neki način pomiri malo je tamo i da spusti tenzije. Izrael i Saudijsku Arabiju. Ovo što sad Dragan pominje Ameriku, Nemačku koja šalje rakete, Sjedinjene Države, Britaniju, otvorit će se taj ratni sukob. Ratove će se na Bliskom istoku. Gdje će tamo neki ljudi. Ali neće stradati oni koji su isprovocirali taj sukob i koji postiču taj sukob. Ni Britanija, ni Sjedinjene Države, pa ni Nemačka, ni niko. To ne možemo da znamo. Kažem za sad. Jer mi se čini da će da se itekako širi. Za sada, ako bude ovi odgovorili Iranu, onda će stradati... Svakako, kad se završe ti američki izbori, kako god se završe i za inauguraciju novog predsjednika, očekujem, ajde da budem malo i optimista, da se spuste tenzije, da se spuste strasti. Ali do okončanja izbora... Tu delim Draganovo mišljenje da će sukob samo da se širi, da bude mnogo žešće između Izraela i Irana, a ovo što kažeš možda se proširi i dalje. Ali Izrael će da nastavi obračun sa Hamasom i sa Hezbolahom. I sa Hezbolahom. To nije sporno. Nego sad pričamo o Iranu. Pa upravo pričam da uđe u otvoren sukob sa Iranom. Jel on kaže da će da im odgovori, da neće znati šta ih je snašlo, bit će iznenađeni i tako dalje. Iran očekuje izraelsku osvetu. Hoćeš to da kažeš? Pa, ne. Izrael najavljuje da će... On dodaje zasluženo. Pa to on dodaje. Ja kažem, Izrael je najavio da će odgovoriti. Ali šta čeka Izrael? Šta čeka Izrael? Šta čeka Izrael posle toga? 229 rezolucija Saveta bezbednosti nisu ispoštovali do sada, od 48. godine. Dakle, primljeni su uslovno. Na generalnoj skupštini glasano je kako je glasano. Dakle, Izrael jednostavno je zemlja parija.
i takva će i ostati i bit će još gore ukoliko ne sklone Netanjahua koji je motor svih ratova tamo i ukoliko oni sami između sebe Harad šta piše njihov, njihov ispovest i njihovih vojnika, znam, tamo, izraelski. Tamo postoje izbori koji niko ne osporava. Tako da, gledajte, oni, da nisu, oni recimo nisu od 48. odgovorili Ujedinjenim nacijama da li su teokratija ili demokratija. Znači, to je bio jedan od uslova, moraju se odrede granice, ne znam, dobro. Da odrede da li su teokratija, da li su demokratija. Imaju demokratske institucije, izbore koje niko ne osporava, nema nikakav izveštaj odira o njima, kao što ima za neke druge zemlje i tako dalje, nego da ja vas ovo pitam. Ovo. Da li nekako nema nigde u ovim našim vestima da na jugu Libana ima 10.000 vojnika Ujedinjenih nacija među kojima i naših vojnika i evo neka vest juče ili preključena na 200 metara od kampa Ujedinjenih nacija ovaj tunel odakle Hamas gađa Izrael. E sad. Iako Izrael promaši za 200 metara. Pa dobro, sad gdje su te tunele, gledajte, jesu slikali te tunele? Mislim, znate, kad govorimo o tunelima, ispod cele Gaze je tunel. E sada mi smo imali priliku da su... Ne pričamo o tome, pusti se to. Ma ne, govorimo o lažnim tunelima i o lažima Izraela. To je fabrika laž. Netanjahu kaže, sklonite se odatle, zato što ćete da stradate. Govori o vojnicima, između ostalog i o našim vojnicima. Preti mirovnjacima iz celog sveta, pa i našim. Ne, ja sam tu sad... Izgleda tamo ima 10.000 iz jedno 100 zemalja. Da. Otprilike. Pucali su Francuze, Irce, na zapadne ove vojnice. Ali nema to kod nas, šta se tamo dešava? Šta ti se desiti, evo sad kad pominje Dragan, na Francuze i na koga još se rekao? Na Irce i na još neke zapadnjake su pucali. Ako stradaju, recimo, francuski vojnici od izraelskog pada, to je pitanje. Neće desiti ništa. Neće desiti ništa. Sad ja se samo uznam da su naši vojnici tamo bezbedni i da neće ni do čeg doći, ali možda i to opet proširi i uvuče sukob i dovede do ove, što kaže Dragan, ovo preduhovne revolucije kod ljudi i na zapadu da kažu dosta je bilo više toga. Evo, mi smo sada, ako sam dobro shvatio, pošto je Izrael proglasio nepoželjnom osobom... Generalnog sekretara UN. Da. Može im se. Pa šta je se može? 10. maja su pocepali, 10. maja su kroz aparat za sečanje papira proturili povelju Ujedinjenih nacija. Tako je. Zemlja koja je uslovno primljena. Šta im se još može? Pa može da se glasa u generalnoj skupštini da ta zemlja izađe, bez obzira na savjet bezbednosti. Imaš utisak da Netanjahu sve više i više liči na Putina? Ova ti je dobra. Pa kako? Pa ova ti je super. Ne, ja... Pa šta radi? Pa šta radi? Ubija civile i to. Meni liči da Michael Jacksona. Meni liči da Michael Jacksona... Ne možemo da ih poredimo. Ovo je dobro, Michael. Ali... Ne razumem. Nije. Zato bi smo još... Mnogo ima kolaterali, pa onaj gađa stabene zgrade, centrale, hidro, ruši brane i tako dalje. Ovaj gađa isto stabene zgrade. U tom smislu mi smo. Onaj gađa od zlata jabu. Jeste, Amerikanci radili pre 80 godina nama, pa nam Putin danas čeka. Oni je samo pre 80. A šta su Amerikanci radili Indijancima? A šta su Amerikanci radili Japancima? A šta su radili Crncima? Pa ajde, pustite priče. A šta su radili Japancima? Pa bome, Japanci su nešto i njima radili. Ono što su radili Japancima nisu radili nikome na ovom svetu. Samo da se dogovorimo oko toga. Dakle, Sjedinjene Američke Države su u Drugom svetskom ratu izgubile 400.000 vojnika i to je sve. Dakle, i u Evropi i na Pacifiku. Tako da ono što su pobili 2-3 miliona spalili ljudi, to je isto ovo što se događa u Gazi, to je onaj, kako se zove, onaj njihov general avijacije što je spalio onih 11 gradova. Znači, tome se radi. Dovoljno sam vas pustio. Ali ni jedan američki vojnik, ili veoma malo, nije stradao na teritoriji Sjedinjenih Država? Ne, ni jedan. Tačni podatak je u Prvom i u Drugom svjetskom ratu i u svim ratovima, uključujući vijetnamski, je stradalo negde u zbiru 400.000 američkih vojnika, a u COVID pandemiji je umrlo par 800. Ali dosta sam vas puštao da izbjegavate priču o Srbiji. Duško, ti si najviše čitao... O sudbini nalažite litijum u Srbiji, trebalo bi da odluči srpski narod i nije na strancima da govore šta treba da se radi. To je izjavio ambasador Hill u ekskluzivnom intervju Joksimoviću. Naglasio je... Nije Joksimoviću, nego Jovan Joksimoviću. Šta ti je bre danas sa padežem? Te čuje Jovana. Dobro. Kako ga čuje Jovana, gotovo. Ali je naglasio.
da je litijum velika prilika. E, upravo to. E, ajde čujem. Srpski narod treba da odluči, ali moj savjet vam je imate resurse koji su neprocenjivi. Hoće da kaže, vi Srbi ste mnogo puta radili na svoju štetu, možete i sad. Pa nije on to rekao, ali to je tačno. Pa to je prilike, pa možete i sad. Mi smo mnogo puta radili na svoju štetu kroz istoriju. Ovo je velika prilika, možda i, a vi odlučite da je ne koristite. A sad je pitanje, mislim da je suština borba ko će da iskoristite resurse. I koliko će od toga imati Srbija, a koliko neki drugi van Srbije. Kako misliš, kakve to veze ima? Tako kakve veze ima. Pa, to je u zemlji, je li tako? To je u zemlji. Mi ako gostavimo u zemlji, ako ga ne diramo, to neće ostati gas, u zemlji. Gas i nafta bila u zemlji. To će neko da izvadi iz zemlje. Gas i nafta bila u zemlji. Ali je to dato da bude vlasništvo. To što je u zemlji, dato je da bude vlasništvo Gazpromu. I onda on izvadi gas i naftu i prodaje nam to svetskim cenama. A ne prodaju oni nama gas i naftu iz Srbije, odnosno veoma mala nalazi, što su bila negde... Prodaje nam po ceni, pa da, ali to je njihovo. Tako da ovo, ako dobiju dozvolu za eksploataciju, to je njihovo. Ajde da mi ne napravimo grešku sa ovim kao što smo napravili sa NIS-om. I da... Ja predlažem da poslušamo Hila, uvek te mi želeo dobro, malo pre smo pričali o tome. Ne, Hili je rekao da mi odlučimo. Gospode, da li znate da smo mi 2020. godine odlučili? Da li vi znate da smo mi 2020. godine odlučili da gasimo po jedan termoblok godišnje? Ne beži od... Ne, ali gledaj, mi smo odlučili na osnovu Green Deala, na osnovu dogovora sa našim prijateljima sa Zapada, da gasimo jedan... Klimatski dogovor, zna se. I gledaj sad ono, izgleda neće biti struje. Imamo energetski sporazum sa to. Ali mi nemamo uglja dovoljno. Ajde, važi, ali ajde postavljamo da se vratimo litijum. Ajde mi recimo da kažemo... Ti kažeš da poslušamo Hila, ali on kaže vi o tome odlučite. A ne, kaže, pa to je najbolje to. Jel ti želiš da o tome odlučuješ? Pazi, stavljati u istu rečenicu dobro nameru, litijum i Hila je apsurdno. U istu rečenicu, u isti kontekst. Kako će na to da reaguje opozicija na ovu izjavu Hila? Šta misliš? Jovana, mi ne govorimo ovdje o opoziciji. Dakle, to nije opozicija, to nisu. Da napravi intervju zbog Ujketa sa Bocan Hrčenko. Nema druge. Ja bih volao da ti napraviš intervju. To bi bilo prva liga. Jovana bi umela. Gori bi bio sa Hilom, veruj mi. Nego ovaj, šta ti smeta stav... To je šansa za vas, a vi odlučite. Pa jeste. Pa nema nikakve probleme u tome, neka odluče, kažem ti. Mi smo imali ovdje malo, nismo imali građanski rat zbog toga. Neće litijum da ide u formu. Imali smo ovdje u malo građanski rat samo zato što se nije na vreme reagovalo, što ljudima nije objasnilo šta je litijum, kako je litijum i tako dalje. Danas da se razumemo. Kada govorimo o litijumu, moramo da vidimo i koja je budućnost litijuma, da li se isplati... Da li se ne isplati? Pretpostavljam da si za to stručan, je li tako? I tu temu imamo. Pretpostavljam da si za to stručan, pa da čujemo tvoje stručno mišljenje. Ne, malo pre sam slušao... Kao teoretičara zavere što si sam rekao da jesi. Pa, evo, ja recimo znam da ukoliko litijum sada košta 7, 8, 9 hiljada, a košta je 71 i po hiljadu, da se ne bi isplatilo. Da su Kinezi zatvarali, da Australijani zatvarali rudnike, ne znam, nama bi se možda isplatilo. Ako poslušamo Evropsku uniju i ako im verujemo da će se taj litijum koristiti za Evropsku uniju i da će Evropa skuplje plaćati i litiju, kao što plaća gaz, kao što plaća sve, dakle da će Evropa biti Ukrajina, dakle jedna zatvorena teritorija, mimo dogovora recimo 100 što ti najviše voliš, mimo svih ekonomske logike, e, u tom slučaju se srpski litijum isplati. Ukoliko Evropa bude tako i kaže da mi ćemo uzimati vaš litijum koji je skup, stavljat ćemo ga u naše automobile koji će biti još skuplji i natjerat ćemo neko da kupuje automobile koje niko neće da kupi. Zato, evo, sad je bio sajam veliki automobilom Nemačkoj, oni kažu ljudi, 35. godine treba da prestane u Evropi proizvodnja kola na dizel motora. I ovaj jedan čovjek dole iz Nemačke te privrede kaže ukoliko se ovo dogodi mi ćemo da zatvorimo fabrike. Zašto? Zato što ljudi neće da kupe električni automobil. Zašto neće? Zato što ne mogu da ga vode zima. Znači nije to je ljudi stvarno normalnosti i logike. Šta će ti auto koji ne može da upali na -5? Šta će ti kamion... U svakom slučaju, taj litijum... Šta će ti kamion koji ne može da vozi 150 milja, a ovaj vozi 1500 milja? Mislim, to je to. Taj litijum ne bi išao ni u Ford, ni u Chevrolet, nego u neki... Išao bi u sve nove automobile. Nije baš tako, evo sad kad... Pa ne moraš ići u Nemačku, dovoljno odeš od Hrvatske ili od Slovenije. Ma dođi kod nas sa automobilom, vidi koliko se prodaje automobil. Mnogo je električnih automobila. I koga je kupio? Kod nas ne znaš gde da ih punite.
Ma pogledaj koga je kupio, ljudi, ne samo kod nas, pogledaj u Srbiji, nema dovoljno punjača za automobile, nema dovoljno infrastrukture za to. Tako da sve se menja. I ovi mobilni telefoni, setimo se koliki su nekad bili, koliko je trajala baterija, kakva je bila baterija i kako se punila, kako se sad puni. Znači, stvari se menjaju. Pitanje je koncept, dakle, koncept energije nije u pitanju litijum kao litijum, nego koncept novog izvora energije koji je isplativ. Ovaj nije. Dobro. Tako je. To je procena. To je procena eksperta. Pa dobro, za vas jeste, mislim, kupili bi ljudi koji tako da valjaju. Ne vidi sličnosti između Netanjahue i Putina, ali šta da radimo? Postoje sličnosti, verujem. Kako te, Dragan, gleda? Slušaj, evo, ko odlučuje da li će se kopati litijum? Ostojiću, ne smiješ u Srbiji toliko da vređaš Putina. Pa nisam vređao Putina, nego Netanjahue. Konačno da mu neko nešto kaže. Kako, pa zar nisam Netanjahue? Ne znam kako ćeš posla izaći na ulicu. Čekaj, a zar nisam uvredio Netanjahue što sam ga uporedio sa Putinom? Odakle ti ta ideja da sam vređao Putina? Nego Netanjahue. Nego ovo. Šta uradi Navaljnom? Šta ona uradi Navaljnom? Ovdje si učinio da ne vređaš Putina, to je tačno. Ko odlučuje da li se kopati? Tri puta dnevno. Jer Srbija? Srbija odlučuje šta će se raditi u Srbiji. Ček. Trenutno. Ja sam rekao i stojim pri tome. Živi bili pa vidjeli. To će se vaditi iz zemlje. Pitanje je samo kad i ko. Ajde da to budemo, da to bude, da država Srbije ima najviše, odnosno svaki građanin Srbije, da ima maksimalno koristi od toga. Ali aj sad da se zadržimo na podacima eksperta Vujketa. Ako je to tako, što bi Rio Tinto kopao? Što bi kopao? Pa njihov rudnik je, njihova studija glasi... To je pitanje ko odlučuje. Mi možemo da kažemo, mi želimo da vi kopate, oni kažu, da, ali mi smo izračunali, ne isplati nam se. Nećemo da kopamo. I onda oni kaže, ako vi dodate i vi napravite rudnik, onda ćemo mi da kopamo. Pa oni su kupili... A to je za naše dobro. I ne bi bilo prvi put. Dobro. Ajde sad, ambasador. Kad govoriš o litijumu, danas su najavljeni protesti u Beogradu. Juče kad je bio ovaj skup veliki... To su neozbiljni ljudi, to su neozbiljni ljudi. Čekaj, bio skup veliki u Loznici, čitao sam izjavu predsjednika. Koliko? Koja je objavljena, kaže bilo 1300 ljudi. Ja sad neću da se izjašnjam, a to kaže predsjednik. Nije malo ljudi, ali nije uopšte dovoljno za jedan grad veličine Loznice, ako je zaista tako ozbiljna tema. 83% stanovništa koje je bilo protiv kopanja litijuma. Da, ali to je bila greška države. To je bila greška države koja, da ti ne možeš da nađeš ministra da ti kaže, e, ja stojim iza toga, neće biti kopanja na uštrb zdravlja. Zato će biti rekonstrukcija vlade. Pa ne, ali ti si imao, ali mi smo bili na ivici ludila ovde. Pa sigurno se će biti te rekonstrukcije. Pa ne, pominješ, evo ti danas na našoj strani. A evo to pišu novosti, ali ja... Novosti pišu. Pazi, koliko sam siguran da će neko da vadi litiju nekad, odnosno... Vujke, tako sam siguran da te rekonstrukcije neće. Najmanje troje ministara ide iz Zemanjica. Sigurno ne bi pustili, ne bi pustili na ostavu stranu da nije potvrđeno. Ne znam ko će biti ovdje, ima toliko kandidata. E, ti ne znaš. Ne, ali stvarno, da koliko kandidata ima? Ne znam, niče se sazne. Ima kandidata za izlazak iz vlade koliko hoćeš. Mislim, šta kao ne znaš? Pa dobro, ne smemo... Pa pogledajte, ovo šta se dobiti samo poslugama. Evo sad su našli, posle 5 godina postojim komisiju, oni sad našli 5 dana pred nego se komisija menja da je bilo kartelsko udruživanje. Ma daj bre ljudi, mislim, neozbiljne stvari. Ono, ko opet kad se dogovori o ceni nafte, tako se ovi dogovarali o ceni. Pa ne, ali vi imate i ministarstvo, imate i komisiju, imate regulatorne organe koji to primete 5 dana pre isteka njihovog mandata koji treba 5 godina. A šta su radili? Nacrto je... Pa evo sad, ovo su radili. Ovo je odlično pitanje, šta su radili i šta radili. Pa ja vam govorim o tom ministarstvu, o tim ministarstvima. Govorim o ministarstvima koji kažu, evo, mi smo, gasimo, ne znam, termoblokove, bez ikakvog, pazi, da ne čitaš ni novine šta se događa. Moramo da vas pitamo i kao novinare i kao građane. Jel očekujete radikalizaciju protesta? Ove najave oko litijumskog rata, protesta... Ne bi smelo da bude, ni slučajno. Blokada mostova, gazeta... Imali smo u nekoliko navrata pokušaje, vidjeli smo kako su se završili. Ja sam siguran da polovina onih ljudi koji su bili na prethodnom protestu, u Beogradu kada je blokiran gore Prokop, neće izaći na neki novi protest. Dobro. Sa takvom organizacijom, sa tim ljudima, sa takvim pozivima. Ljudi koji su bili opravdano zabrinuti, ovo što kažem, opravdano zdravlje,
da li će to ugroziti naše zdravlje, da li će ugroziti naše... A niko naš nema ti kaže neće. I niko nema ti kaže neće. Ti izađeš, protestuješ, onda vidiš da te u protest vode oni koji tek pojma nemaju ni o čemu. A vidiš istraživanje Demostata kaže da je 69 ljudi, 69% ljudi sad više ne veruje. Pa, ne veruje opoziciji. Upravo to kaže, znači ljudi ne veruju nikom. Znači hoće da se kopa. To je, ne, ljudi traže odgovor. Ljudi traže odgovor. Kopulja, majke, Nabavić ti kamp, da ovde da kopaš. Ja cenim Panović ovo mišljenje sad, ti kako hoćeš. To je istraživanje javnog mnjenja. A normalno. Imaćemo i tu temu. Jel javno mnjenje donosi odluke ili izabrani predstavnici? Naravno da donosi javno mnjenje. Ko će to da se usudi, bre, da dozvoli ukoliko ne postoji saglasnost? Ko bi rizikovao svoju političku karijeru? Pa ovo, ko bi celu politiku, dakle. Nije pitanje ko bi rizikovao karijeru. Pa ne karijeru, nego ko bi to uradio, bre, uopšte. Ko bi pametan to uradio? Vi morate nekad povući oštar rez i potez, makar većina građana ne bila za to, ako znate da to donosi neku dobrobit zemlji. I to ne bi bilo prvi put da je nešto, recimo, Vučić uradio. Sjetimo se seče penzija i smanjenja, pa je napunio... Ali nije uradio ono što Vučić nije uradio, recimo, kad su blokirani bili autoputevi u julu prošle godine. Nije postao policiju da te ljude, recimo, pošle se opravde, pa onda ne bi bilo blokade ovoga. Država mora da vrši vlast, ako će bude država. To bi radikalizovalo proteste, sigurno, da je tad izašla policija, da su krenuli da su nečija... Država mora da vrši vlast i mora da vrši vlast, ne samo tu, brutalnu vlast, tu... Nego ona mora da radi svaki dan i svaku noć i da objašnjava ljudi. A zar nije, uslovno rečeno, sprovođenje zakona? Kada blokiraš put, dođe policija pa te skloni ili te prebije ako neće sam da ideš, kao što se dešava u Holandiji. Sada su postali heroji neki koji su blokirali autoput jedno vreme. Pričamo o zapadu. Da je to dokaz da vlast sprovodi zakon bez obzira kakve će biti posljedice. Jer ta vlast, sačekaj, ta vlast ima legitimitet da sprovodi zakon. Ali moraju svi u vlasti da se ponašaju kao da su vlast, što naravno donosi neke privilegije, ali donosi mnogo odgovornosti i donosi toga da morate da odlučujete i da povlačite poteze. Malo pre smo pomenuli tu rekonstrukciju. Ima tu mnogo ljudi koji sede i ne rade ništa, bitno im je samo da im se pojavi lepa slika u novinama i čekaju da im neko drugi kaže... A otkud oni tu? A otkud se dašli? Jesu smo i ja i ti poslali? Došli su, pa sve su to, ne uglavnom, svi su članovi političkih partija. Pa nemaju više šta da rade, moraju na ulicu da izađe, nemaju politiku, nemaju ništa. Partija, došli su po nekim, da kažem, po političkom ključu. Ne, ja pričam o opoziciji. Ti, ali slušaj šta mi pričam. Izvini, htio sam da pitam i tebe i Duška. Evo i što i mene, što mene, ja postavljam pitanje. Tebe, zato što si najpoznatiji poznavalac Ustava među novinarima. Kaži mi, u Ustavu postoji stavka prava na proteste? Svakako. Te, koji član? Abro, nije ovo vre Putinova Rusija. Čoveka. Da ne može. Gde postoji pravo na proteste u Ustavu? Kaži mi taj član. Svašta bre, Milorade, čak i u tvom Miloševiću Ustavu pisalo to. Da pravo na mirne proteste i demonstracije. Mirne proteste. Pa da, pa da. To, na mirne proteste. A ne na razaranje društvene imovine i stvaranje uslova... E, moj Milorade, društvene imovine nema, znaš koliko decenija. Dobro, ima... Ali dobro, ajde. Ima državne, ima državne imovine. Ima državne imovine. Državne, ali često bismo Srbija kaže Jugoslavije, mesto državne kaže društvene. Ajde, imat ćemo sutra ministra Dačića. Čekaj, čekaj, čekaj. Koji će vjerojatno govoriti o tome više. To smo gledali. Da li nekome je u interesu da legitimne, mirne proteste i demonstracije pretvori u nasilju? Putinu je u interesu da to uradi. Je li to u interesu onih koji bi da se kopa ili onih koji ne bi hteli da se kopa? Onaj Kim iz Severne Koreje, on je zainteresovan mnogo za to. Pa naravno da je interesu onim ljudima da naprave haos, ovi ljudima koji nemaju birače, koji nemaju politiku, koji nemaju ništa, imaju samo haos. Njima je interesu. Kome još? Kome bi još mogo da bude? Ne, govorim spolja. Svi bono, ajde, napostavimo to latinski. Ko dobija? Ko profitira? Ko profitira? Dakle, oni koji ćemo postaviti, potvrti na televiziju, kad dođu tamo, bace molotovi koktel na skupštinu, pa da i prebije policija, onda, pošto ovde postoje takve hilove televizije, onda ih dovedeš na televiziju, on kaže, ja sam žrtva. To su ti ljudi i onda ćemo praviti Navalnog i pravit ćemo slične. Ništa. Hvala vam, Duško Vukadović i Dragan Vujčić, naše kolege. Bilo je inspirativno, nismo došli do Severne Koreje koja šalje vojsku. To ćemo sutra. A onda idu i ovi. Gosti prelistavaju da su bili naše kolege, Dragan Vujčić i Duško Vukadović.